Za jednu grejnu sezonu novi dom u Vranju bi trebalo da obezbedi 2220 tona mazuta i izdvoji 132 miliona dinara. Ovo preduzeće, međutim, na ime dugovanja od pravnih i fizičkih lica potražuje gotovo polovinu sume, zbog čega je primorano da uvede nepopularne mere utuženja. Energenti se nabavljaju sukcesivno, ali to nije trajno rešenje. Kada su temperature vazduha iznad 10 stepeni Celzijusa, za zagrevanje poslovnog i stambenog prostora dnevno se koristi 15 tona mazuta, dok se na temperaturi ispod 10 stepeni upotrebi i do 25 tona. Cena mazuta za kilogram je 59,25 dinara. Kako stvari sada stoje, novi dom bi trebao nekih 1150 tona mazuta da obezbedi, odnosno iz robne rezerve sada da uzme, a da to vratim u toku posle grejne sezone sa nekom minimalnom kamatom koju ćemo morati i koju smo mi u obavezi da platimo. Ja se iskreno nadam da će to proći sada u četvrtak na vladi, da ćemo deo robe uzeti tamo, a deo ćemo morati ponovno sami da obezbeđujemo i u toj situaciji nama će ponovno trebati u ovom trenutku za 6 meseci 60 miliona dinara, što će jako teško biti i obezbediti ako se ovako nastavi trend naplate. Pošto ovo rešenje nije trajno, iz novog doma apeluju na korisnike usluga da izmire dugovanja, jer tokom letnjih meseci preduzeće je u obavezi da vrati istu količinu mazuta koliku je obezbedilo iz robnih rezervi.